Da, znaš, ono, kao je... Želi ovako nešto ti, da si mental problematiča, nešto, znaš, da si... Da. Lud si napio, maj, ne znam, to, mental... Ma to, brate, ljudi se opijaju. Ili ovde nap, napiješ se, opiješ se, ne znam. Dobro. Stavila? Ne. Buda. Kakve to veze ima? Ko se pokriva, šta je bilo? Kad to iskuvaš, prašak to opere. Ne pravi se luda kad nisi luda. Evo ti i ovaj čist. Evo, isprljio mi se. Dakle ti sada to? Pa taj sam oprla pre neki dan i stavila sam tamo. Moram tu da se volju da radite kada je sunce. Čekam njih. Da oni jedu, pa da. Ovaj... Ej, samo na... Zato što smo u vezu ušli, nama se napravio džumbo sa života. Strašno. Znaš, ajde da sam ja udata, da nešto, razumeš? Ne znam, ba, ne znam šta, ne znam šta... Da mi je dečko neki krimi, muž neki kriminalac, neki mafijaš da uleti, znaš ono, ajde, ja ne ali znam. Ovo, znači, jedna ja. Najobičnija veza, klinci, mladi da. Ljudi, da. A on, ne, ja ne znam šta, to što ti kažeš, otkud znam, ono, da imaš nekog muža, to ne, ne znam šta, ne znam šta. Nemoj se tu kapuljaču lepo. Aha. Ne znam šta je moglo od ove obične veze ovo, liko da sam napravio. Nas. Kunem ti se. Kaj je moglo? Novi ljudi koji su bili na početku. Ne veraš. Koji gledaju ovo ne sve, ne veraš da se... Dule, ne veraš. Ne veruje. Uraš Ćertić. Da, Ćertić, 100% gledaju u šoku čovjek. Ne znam. Znam bre, jebote. A ovi što je bio ovaj prošli reality. Ja ne znam šta da sam radio ovde, da li bi toliko bilo haos. Ne znam šta, da sam se tuko pljuvo, pišao po drugima, srao, udarao, ne, ja ne znam šta. To je prošlo za dan sve što vidim, što god je bilo. Ne znam. Ništa, pokažem ovo i šta treba da uradi. Ovaj... Nadežde, evo vidiš, ovo je čikove. Smo tek došli, pa upoznavanje, pa ko je šta, ko je gde, ono. Nikad ne bih rekao, ko što sam juče rekao u emisiji. Sam lepo juče pričao Dušići. Aha, ono kad si pričao. Da. Ustao se fino. A de, ja ništa, ne, ništa. Nikad u životu ne bih pomislio. Da, bude da može sve ovo da se desi. Da će ovo ovde da mi se desi. Bukvalno. Gotovo ne, zato što sam ušao u vezu, brate. Da, znaš ono kao je... Želi ovako nešto ti, da si mental problematiča, nešto.